Imamo 148 u stalnom radnom odnosu, 148 radnika u stalnom radnom odnosu. Negde još možda 40 radnika po drugim osnovama, dakle to je onaj rad na određeno vreme, privremeni povremeni poslovi, rad preko agencije, tako da smo sve ukupno tako negde oko 187-8 radnika, što ja bih rekao jeste neki minimum da mi možemo da funkcionišemo. Svakako da bi bilo dobro da uposlimo još nekog ili da se bar dozvoli prijem u stalni radni odnos, makar zbog tih radnika, da se njihov status reguliše malo bolje, ali eto, kažem, sa tim brojem radnika za sad funkcionišemo i ja procenjujem uspešno. Nisam rekao malo pre, dakle, mi za ovaj svaku godišnicu firme imamo one jubilarce, ljude koji navršavaju određeni broj radnih godina u našem preduzeću, tako da sada imamo 23 jubilaraca, imamo ljude koji će dobiti ovaj novčanu nagradu, da tako kažem, ili satisfakciju za 35 godina radnog staža, za 30, 20, 10, tako da će i oni eto obeležiti ovu 60-godišnjicu. I u ovoj godini, 21. dakle sada, pošto smo na početku pa da ne pomešamo godine, došlo je do osetnog povećanja plate, što mene stvarno raduje i zato hoću to da istaknem. Dugo smo bili nekih možda 5 ili 6 godina sa onim zamrznutim primanjima, pa čak i umanjenim onim procentom od 10%. Najzad se je to došlo do tog povećanja. Mislim da je to negde od nekih radnika u nekoliko zadnjih godina i možda do 100% povećanja ili bar 80%, tako da sada naš radnik u higijeni, čistoći, dakle, ljudi sa tim nekim najnižim primanjima su zavisno od godina radnog staža sa platom od 46, 7 pa skoro do 50.000 dinara, što po meni je to nije malo, ali je moja želja da to raste i dalje i da, ako je moguće, te 25. to bude 900 eura, ja kažem bih i presrećan i sa 700, ali je svakako važno da se te plate polako povećavaju, što dodatno znači radnicima i dodatna stimulacija i neko dodatno zadovoljstvo, tako da eto, želim to da istaknem kao jednu lepu i dobru stvar.